ono što je nama bilo u početku rečeno, a to je da će biti negde oko 90% donacije. Nažalost, naišli smo trenutno na jedan problem gde Ministarstvo financija, bar za sada, ovo još uvijek nije definitivno, želi da za sve gradove u Srbiji to bude otprilike 50-50, 50% donacije, 50% ovaj kredit. Čini mi se da je to poprilično veliko opterećenje, pa čak i neodrživo za sva javna preuzeća, znači ne govorim samo za Pirot, u ovoj priči su i Jagodina, Trstenik, Kikinda, Pančevo, Smederevo, znači priča i za ostale gradove i svi smo se složili da bi to bilo preveliko opterećenje. Uputili smo jedan dopis Ministarstvu građevine i Ministarstvu financije sa željom samo da se shodno ekonomskoj moći svih ovih gradova prilagodi ovaj taj način finansiranja, pa se ja nadam da ćemo doći do neke situacije koja će biti prihvatljiva za sve nas, znači da uradimo značajne projekte, ali da istovremeno možemo sve to i da finansiramo. Ima li šanse, onako kako ste sa KfW-om završavali, da pronađete neki, kako ih zovete, neki meki kredit ili neke uslove drugačije? I tu da dodam još nešto, pratio sam, država će mnogim gradovima da finansira ovakve postrojenje. A upravo o tome govorimo, u ovom slučaju se ne pita KfW, nego naše ministarstvo, pre svega ministarstvo financija. Ja se nadam samo da ćemo svi mi u Srbiji dobiti mnogo povoljnije uslove. Znači, sada se bukvalno odlučuje samo o Pirotu, nego i ostalim gradima. Upravo to. Tako da, kažem, ovaj dopis koji smo slali nije samo otišao iz Pirota, nego i svih ovih gradova koje sam već nabrojao. I ja se nadam da ćemo naći prihvatljivo rešenje, znači bilo bi stvarno šteta da ne uradimo, pogotovo što smo već utrošili više od godinu dana rada na ovom projektu. Dobro, vi ulazite u ovaj posao, više povratka nazad nema. Pa mislim da nema, stvarno bi bilo šteta da sada ne iskoristimo ovu priliku i da uradimo neke stvari. Govorim za Pirot, govorim za sve gradove u Srbiji, znači da ipak taj ekološki aspekt unapredimo.